Dobili smo jednu skulpturu od Katoličke crkve, u toku smo traženja lokacije, bit će postavljena po dogovoru sa Zavodom za urbanizam i Upravom za planiranje i izgradnju. Zatim dobili smo takođe još jednu skulpturu na poklon. Tu je zahtev koji je išao prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi da bude postavljena u porti crkve Svetog cara Konstantina i carice Jelene. Zatim na kružnom toku na ulazu u grad, takođe donacija, biće postavljen na jednom postamentu Hristov monogram sa 3 strane, znači formirat će trougao. To će biti postavljeno na ulazu, znači na onom kružnom toku koji upravo se završava na ulazu one raskrsnice prema aerodromu. Zatim, pošto je to ulaz u grad iz sredstava koje smo obezbedili donacijama, znači ne iz budžeta grada, renovirat ćemo fasade na one 4 zgrade na ulazu u Niš, koje su i u bombardovanju bile oštećene, koje zaista onako neku prvu sliku i prvi utisak u gradu čine onako dosta turobnim. Otišli smo da napravimo neki predračun radova i bilo je ovako interesantno kada su ljudi čuli da će se renovirati fasada. Svi su pitali, ali to košta nešto, kad su čuli da ne košta ništa, a sledeće pitanje je bilo da će biti izbori ove godine, pošto se samo u izbornim godinama obnavljaju fasade i tako da je s te strane bilo interesantno. Takođe, juče smo razgovarali o prihvatanju projekata koje su predlagali građani Niša. Od nekih 150 projekata koji su došli, zaista je bilo veliko interesovanje, ali da među tim projektima je zaista bilo onih koji su bili preskupi. Bilo je puno dobrih ideja, ali bilo je projekata čija je vrednost prelazila 5, 6 ili 7 miliona dinara,